Nogate odšigramo GTL do 7, brate, moj odavt. Gas je normalki. Ako nećeš igra, brate moj, okej. Ne mogu, maki. Da. Umoran mnogo. Naša kaže, maki. Šta? Makice. Šta? Naša kaže. Pa šta? Jel slušaš? Slušam. Ja ništa ne slušam. Da na ženim drugu ženu, a tebe sam ženit hteo. Zavaravam samog sebe, lažem da sam preboleo. Zavaravam samog sebe, lažem da sam preboleo. Krijem suzu, izdajicu, roba treća, ona piše.